i možda mogu reći posebni gosti, evo Zola, Miljana su tu, jedan ljubavni par koji napolje pravi šovu, znači zemlja drhti. I evo da čestitam Zoli ovaj jučerašnje ovaj polaganje ispita. Svaka čast Zolo, ali da nije bila Miljana, veruj mi, naravno, bili ste to, vi ste ovaj par ono jedan drugog da pospešujete i sve ostalo. Prije svega dobro veče Osmane, baš mi drago što te vidim, drago mi ovaj što sam pozvan kao gost u tvojoj prvoj jubilarnoj emisiji. Moram odmah da kažem da super zvučiš. Baš mi je onako bilo prijatno da te slušam, pogotovo ova rubrika prethodna mi je baš onako super. Dobre, dobre. To je nešto što je nekako meni se baš sviđa i eto, drago mi je što sam tvoj gost i naravno, evo... Dobro večer, Čik Osmane, i meni također, dobrodošli, odlučno ste se snašli. Nemoj da ga zoveš Čika, ljuti se, ako kažeš Čika, ljuti se. Nema veze, nije mi problem, pa dobro ga, jesam Čika. Odlučno ste se snašli i... dobrodošli, mislim da ćete također, se Miljana, sve najbolje, sve najbolje. Vam je radio. Evo imam jedno pitanje, to sam onako tek pitanje neko, pošto juče polagao, pa da, evo, da ti pitam, šta prvo uradiš kad si na polaganju, posle nekog ko polaže, a ulaziš u kola? Eto, samo to pitanje. Staviš pojas. Mm. Posle nekog ko polaže? Ulaziš u kola i šta prvo uradiš? Staviš pojas. To ja znam, Zola. Evo, prvo da sačekam Zolu, pa ću vidjeti dalje, ja ne znam. Staviš pojas. Čekaj, posle nekog ko je polagao već. Ne, polažeš i sad ono, menjate se. Polažeš i ulaziš u kola posle nekog. Staviš pojas. Ovo je prvo i osnovno. Staviš pojas i svi padaju. Svi padaju na to. Ali moje pretpostavke bolje da se ne čuju. Pa dobro, eto, ajde da reci, nema veze. Pa ne. Bilo šta ima veze. Pa šta uradim prvo? Možda nisam ja siguran. Zavolim bljugu. Nisam ja siguran. Zatvorim vrata. Evo daj, jedi ti. Evo neko li kaže nešto. Ajde ti. Ja mislim da treba prvo retrovizor da se napravi. Ne. Retrovizor i pojas, naravno, to je obavezno. Pojas, da. Pošto svako ima svoju... Sam voljno za retrovizor. Svaka čast, Janjiše. Nikad nisam bilo pojas. Ja sam razmišljeno, kažem, nastočim gorivo, ali nema već. Dobro, da. Ej, moram da ti kažem da je Derventa juče gorela, majka Bosa, to je vatromet, to su nakosu, to je bilo ladnoga pića. Vjerujem da su završili. Ispred skupštine u Beogradu ljudi se skupili, to je bilo baš... Mogu da zamislim, da je bilo i nakosu. Kidali su, nakosu, sve je bilo, brate, vidi. Brat Peksi, sve dobro kako treba. Znači, emisija je bila gledana kao nikad, baš ste bili divni. Super, baš nam je drago i ovim putem, evo, želio da iskoristim priliku da se zahvalim velikom šefu na ozbiljno bogatim nagradama, nikad niko nije dobio takvu nagradu. Stvarno da, dobio si ovo polaganje kad izađeš i sve to. Da, i polaganje sam dobio i Miljanu su ispoštovali. Ali opet moraš priznati da vas je na to podsaka jeste, mama da nije Marija. Bilo, dobro, ali da nije bilo Miljane, ne bi uspio. Ne bi uspio, ne bi sigurno. Uspio, da. Ali stvarno mi je davala motivaciju u svakom smislu te riječi, iskreno. Ovaj, a pogotovo onako kad smo se trudili da naučimo to i Marija me iskreno podržala juče, što nisam očekivao. I Bebica je rekao da te podrži. Dobro, Bebica je rekao. Ali Marija me stvarno podržala i onako sam vidio iskreno s jedne strane da je baš imala onako ne da si bolje. Samo ti video, vidjeli su i gledalci i publika koja je to u spoljnom svetu, da. Tako da zaista... Tako da hvala, eto, hvala i putem javno. I mama Mariji... Konačno da i ona uradi nešto lijepo za mene. Eto. Pa dobro, polako prilagođavate se, znaš. Ipak ima tu neverice, ima tu svega. Ipak od prethodnih sezona vi ste bili vruće hladno. Znaš, ono, sad ste baš divan par i mogu vam reći, nastavite tako i... Od sjaja do očaja. E, pa ne. Bolje od očaja do sjaja. Bolje to da bude. I ovaj, eto, ja sam Miljana, tvoj fan i želim ti da pobediš ove sezone, jer si stvarno divna i... Hvala ako nastaviš ovako, bez onih tvojih ludorija... Hvala, bolje što ću joj to rekao negdje, da ću joj donio 5000 evra sad. Ne, ali ozbiljno, majke mi moje, svakaj ću. Ti si ljubomoran? Pa da, nije ljubomoran. Pa kako ljubomoran? Znači, Osmane, trudim se, neću više ono ludilo da pokazujem kao luda krava u prethodnim sezonama. Kao, odvratno sam se ponašala kao neka ludača i odvratno je to za gledati, ja stvarno nisam takva napolju sam još gore. I rešila sam da se promenim i da promenim neke stvari i da krenem iz početka. Teži ka tome, Miljana, svako ima uspone i padove u životu, tako da ti si mlada devojka, sad je vreme da se izvlačiš i da budeš ono što jesi. Zadnje vreme je došlo. Zadnje je vreme i ovaj... Ali eto, svaka čast i tebi, Zoli, stvarno ste par neviđeni, jedan od
uspešnijih ovde i... Buju napolje. Neviđeni svetih jebija. Pa ne, ovde kažemo od ovih možda foliranata, otko znam da li su, da li imate folirana? Ma ne, svi su pravi vezani. Ma sve što vidim da to idu s konja na magarce, pa na magarce s konja, pa imate u svecage. Čast izuzetno. Eto, i Miljana ne vore šta se dešava sad u zaduzi trenutno svojim parovima, šta je, šta je s svojim devojkama, Miljana, šta se tu dešava? Sa kim konkretno? Pa eto, ima tu dosta devojka, ova mala... Pa ajde, neću sada izločiti... Pa ima nekih veze za koje ja nikada ne bih rekla da su veze. Ono što vidim ovde i to su kratkog daha ljubavi zbog realitija, da bi se pričalo o njima, da bi imali neke teme. A to kažem, naši ljudi su spremni da bi opstali u realitijima. A ide im se kući. Anita i Matura nigde veze, ide im se kući. Dobro, nije Matura neko ko... Ne mislim ja na Maturu. Što onda spomniš? Čim jedna strana, ljubav je dvosmjerna ulica, čim jedna strana Zora nije iskrena, tu od ljubavi nema ništa, da ti objasnim. Ne mislim na Maturu, mislim na nju. Palčica Petrući, ima tu dosta veza i neke veze se održavaju čisto zarad realitija. Ali to je uvijek bilo u svakom realitiju, da se veze zasnivaju na osnovu... da se ostane u reality sve, ali ovo je da... I ja mislim da je Petrući zaljubljen, ali Palčica mislim da nije. I vidim da nije. Tako da je ljubav dvosmjerna ulica, ja u jednom smeru, rekla sam ti kao malo čas, da neću da pričam. A ima tu veza koja se prave i priča. Ja mogu reći da je taj Petrući ostavio dobar utisak na mene, dečko je ovako primjerno... Mnogo dobro. Možda je bolji momak. Fin, kulturan je onako... Da. Nije napadljiv naš ono... I za njega se može reći da ništa ne radi zbog reality, a on momak skroz u svoj svijet ima u svom fazonu. I ja se slažem, zaista dobar momak. Jedan od retko dobrih momaka u Zagorzi. Eto, Janjuš, imaš ti pitanje neko za Zolu i Miljanu? Pa ja sam eto pričao malo sa njima i rekao sam im da su oni mi ono top, iskreno. Ja ne vidim Miljanu pored nijednog muškarca sa kojim bi ona mogla da opstane. Ne samo u reality, ne uopšte. Tako da... Ružno bi bilo da prekinu ovu ljubav i ovu idilu koju trenutno imaju za 4 godine, oni 3 godine dok su tu nisu imali tu idilu. Ne, ovo je nešto nismo imali kad ovakav odnos. Jer Miljanu nikad nisam u ovom stanju vidio iskreno, zna malo da prećera, ali ona dosta poboljšala svoje. A dobro, to je Miljana, ali ona je... Ona je sad neverovatno to. Ljudi su zgroženi. Ljudi su zgroženi, lepo si. Nisu. Ljudi su ono, kako se kaže, ospodne, pomozi mi, molim te. Zgroženi. U šoku su da je takva promjena i fizičkog izgleda. Da, fizički izgled top. Doćerala Linu do savršenstva, uvijek je govorila to kako... Znači, sutra možeš ladno, još malo ti fali, ali da budeš i voditeljka, što si rekla, Granda ili šta, čega već. Zvezde Granda, da. Zvezde Granda, da. Ja sam i čuo da tamo bi voljeli da bude ona kao... Pa dobro, ona s obzirom da zna ove pesme, brate, na pamet sve, ja ne znam, svaka ti čast. Ti kao da imaš neko foto pamćenje, ti... Da, sve starije pesme znamo. Ja gledam ovo što je juče Zola odgovarao, ti si sve to znala... Kao... Znala je svako pitanje. Kao da je čitala mi. Znaš šta ti je? 2 pitanja nisam znala, sve sam ostalo znala i naravno rekla tiho, jer je sve bilo regularno i zaista nije bilo ni dobacivanja, ni šaputanja. Bilo je, i Zora nikoga nije slušao. Naprimer, neko kaže B, a odgovor je A ili V. Slušao je samo sebe i ponosna sam na njega. Juče sam čuo da te neko iznervirao ili... Bila si razočarana u nekog što nije prisutuo u ovoj emisiji? Pa pričala sam sa Zorom, ali posle mi je on objasnio. Bila sam razočarana što Filip nije došao na polaganje, ali mi je Zora rekao da mu je on drug u spoljnom svetu i pokazao se kao pravi prijatelj, da njemu ništa ne znači to što nije bio. Da. Mislim, volio bi više da je bio, šta momak spavao. Ne, ja hoću da kažem samo da ona jeste se razočarala i videla se po njoj. Ali ja sam gledao prethodni deo prepodnevi, kad je Filip bio ispred ove prodavnice. Tu je već bio nešto nervozan, neispavan je bio, jedva čekao da ode da spava i verovatno čovjek nije ni razmišljao o tome. Da, ja vam ne zamjerim to uopšte. I bio je ono pomiran, sad evo da ne izvlačim ga, ali tako je. Da, meni je bilo krivo zato što znam da bi Zori mnogo značilo da je bio i on. Ja sam nekom rekao da ode da probudi Filipa, međutim... Da, neko je otišao, mislim da je Miljan otišao, ali nije uspio da ga probudi. A ne, ma vezi, u svakom slučaju, sinoć smo mi to poslali. Ona se tako malo razočara, ali bez potrebe. Ja kad se ja nisam razočarao, tako da nema potrebe što se tiče tog uopšte da se pravi bilo kakva
priča, bitno je da sam ja to uspio položiti. Iskreno, ja bi najbolje polagao da sam bio sam, da nije bilo nikog. Znaš kako je nezgodno, 50 ljudi oko tebe koncentracija i odgovaraš na 100 pitanja, pritom ne čitaš ih ti, nego ti neko drugi postavlja. Moraš da čuješ svako pitanje. Da, imaš svoje treme, ima svačega, da. Ima našo. Posle sam izgubio skotsku koncentraciju. Ali svaka čast. Ne, svaka čast zove. To retko ko može da uroči. Ja nisam verao u osnovu, da. Iskreno. Da. Bilo ono klađenje, kladili smo se ko vere, ko ne vere, da digne ruku. Ja bitno nisam da, čekaj, vi ste dobili nagradu sada, produžite boravak na... Pa, produžen nam je boravak na Rajskom ostrovu. Ej, pa tamo je, gledam te, juče sediš sa onog labudovi, brati, ispite. Be, šta ti je? Ma, kod je u Veneciji. O, de, šta ti je? Don Zadruge, Zola je, vod. A na sve to smo dobili 50.000 od šefa, dobili smo... Dobili smo podali crnog vina za svakom čast. Za taštu. Dva boksa cigareta. Dva boksa cigareta smo dobili, Miljana je dobila, to jest treba da dobije pun kofer šminke i na sve to ja sam dobio plaćeno polaganje. Polaganje, da, da. Kad izađem, što mu onako... I mogu vam reći svaka čast za ovom podelu što ste svima podelili, dobro, to od mene je stvarno... To je oni zove džep po čast. Tom pitanju, da. Miljana isto, ona voli... Dobro, bio je Štekić neki 10 soma radio. U... Pa bilo je 10 soma, ali da, da, i to je očin. A i odlično i to? I to je očin. Pa dobro, na kraju nam je 5 ostalo. Na kraju nam je 5 ostalo, podelili smo ovim ljudima koji su ozbiljni, koji nisu prilazili za 100. Nekih 5 koji je ostalo, to je očin. Ja sad nemam da se vratim kući, ako bi mogla bar dve za taksi da imam. Pa vjeruj da nema. Vjeruješ ti nama da mi nemamo za frizuru njenu. Salim se, dan ću vam ja sljedeći put kad budem došao. Eto, tako, to su bili gosti. E, i ovim putem samo da pozdravimo tvog sina Stefana. Da ga, hvala, Zola, hvala. Karinjo, drži se, ljubite, brat. Hvala. Drago nam što je Čale tvoj tu i nadamo se da se družimo. Eto. Stefi, pozdravljam ti, fališ ovde, ima dosta slobodnih devojaka, znam da si i ti slobodan. One su divne, krasne, bajne, vidit ćeš kad budeš došao, tako da budeš došao. Miljana, veliki pozdrav za tebe. Pozdrav, Stefana. Mislim da su bolje nego na napolju, tako da... Da. Eto, to su bili moji gosti, to je evo sad naši gosti. I veoma dragi gosti, Zola i Miljana, gosti, da, ja bit će česti, naravno, da. Sve zavisi od situacije koja se bude dešavala, ali Miljana, samo ostaje i držim ti palčeve da ostaneš takav kak jesi i budi i bolja. Hvala. I sve najbolje ti želim. Hvala, Osmane. Izvim se ovdje pitam Osmane, da li bi volio da nam dolazi Miljana s ovim gostom ili sa nekim drugim? Pa ja volim, jedno pitanje za ja tebe. Ja bih volio da Miljana dođe s onim gostom koga ona voli. A po ti onako kao, ono, šta bi ti volio? Pa nema šta ja da volim, ona je tu da volim. Ja njoj prepuštam to, normalno će ona da dolazi. Sad, odiraš na bebicu. Bebica je isto zaljubljen čovjek, ne mogu da kažem da nije. Jednostavno ima i ima, on je neka šifra sa čovjek, bože, ne mogu da ga provolim. Dobro, bolje je pomoći. Ali je jako inteligentan, dečko, to mogu da kažem. Uf. Jeste. Inteligentan je šta da kažem za njega, nećemo sad ovaj put njega da komentarišemo, da ne kvarimo. Šifra Sabljerka. Da, ne kvarimo. Hvala ti, Osmane. Mare, Mare. Pozdravi mama. Bog i batina. Važi, važi, ćao, prijetno. Idemo ljudi na pet.